Ovo je ono mekano pecivo za svaku priliku. Bilo da se radi o radnom danu ili vikendu, da li vam je potrebno za rođendan ili za poneti. Fino, mekano, ukoliko sitnije isečete, može da služi kao koktel pecivo. Za početak pripreme potrebna vam je 1 kašičica šećera, 1 kašičica brašna, 30 g svežeg ili 10 g suvog kvasca. Sve to izmrvite, zalijete sa 200 ml toplog mleka, dobro promešate i ostavite da stoji 10 minuta kako bi se kvasac aktivirao. Nakon 10 minuta razmerimo 800 g mekog brašna, dodamo 1 kašiku soli i sad sve to promešamo. Sipamo zatim 300 ml vode, 50 ml ulja i dodajemo aktivirani kvasac. Sad sve ovako polako, lagano, prvo mešam varjačom da se ovi vlažni i suvi sastojci povežu. Ukoliko vam je lakše, možete ovo da radite rukom. Ko ima mesilicu, može sve da stavi u nju. To bi otprilike bilo to. Skidam višak testa sa varjača, uzimam malo ulja i stavljam ovako na ruku da mi se što manje testa zalepi. I krećem da mesim lagano. Mesit ću koliko je potrebno da se svi sastojci povežu. Kada su ovako skoro povezani, sipam opet malo ulja, okrenem testo i opet nastavim da mesim. Ulja sam dodala 50 ml na početku i sad 20. Tih 20 polako raspoređujem u toku mešanja. Vidite koliko se testo brzo umesi. Za nekoliko minuta ste gotovi. Nema potrebe za dugim mešanjem. Ja ćemo ga sad još i ostaviti da raste, pa ćemo ga premesiti. I tu mu je sasvim dovoljno. Okrenete testo, poravnate ovako rukom, prekrijete krpom i ostavite da odstoji 30 do 60 minuta. Omekšala sam 100 g maslaca i njega ću staviti sa strane. Naraslo testo vadim iz posude. Ukoliko vam se lepi, dodajte malo brašna. Veoma malo. I sad testo delim na 4 jednaka dela. Svaki ovaj deo oblikujem u loptu, ali to ne radim dugo kako mi testo ne bi se steglo. Dovoljno samo ovako da ove ivice stavite u sredinu. Ne moramo ništa specijalno da oblikujemo, samo malo da zatvorimo. Ukoliko vam se desi da malo duže vrtite testo, ostavite ga samo da odstoji 5 do 10 minuta kako bi omekšalo. Pospem ih ovako malo brašnom i sad ću da ih pomerim ovako gore. I ovde ću jedan po jedan deo testa da razvlačim. Svaki deo sam razvukla na prečnik 20 do 25 cm. I stavim sa strane. Sad ću to da ponovim još 3 puta sa svim ovim delovima. Ovaj ceo proces traje kratko i lak je za rad zato što je testo baš fino mekano. Malo pričamo, malo radimo i sve to bude čas posla gotovo. Pravimo krug, ali ako nije nešto pravilan i lep oblikovan, nije ništa strašno. Uzmete jednu tacnu, pa nju pospete sa malo brašna, pa onda uzmete ovaj jedan krug, ili šta smo već napravili, nije ni bitno.
pa njega namažete ovim omekšalim maslacem. Maslac se tamo malo stegnuo, pa može fino sa njim sada da se radi. Ako vam se desi da ga previše otopite, naravno stavite u frižider pa promešate. Kada sam namazala, preko stavljam drugi deo. Ako je malo veći, ukrojite, uklopite. Ako je manji, razvučite. Slobodno rukom malo pritisnite. Pospite brašnom. I sad između, pošto ćemo praviti ovakva dva dela, stavite jedan najlončić. Na najlončić, zaboravila sam, malo brašna. I sad ovako drugi deo i postupak ponovimo. Utrošila sam 80 grama, ovih 20 ostavljam za kasnije. I preko sad ide drugi deo. Opet sve lepo ukrojim, pospem sa malo brašna, stavim krpu i nosim 15-20 minuta u frižider da mi se ovaj maslac stegne kako bi kasnije lakše razvlačila. Za to vreme pravim nadev. Dok čekam, pravim nadev od sira. Obično za ovakve nadeve kombinujem više vrsta, zato što je onda ukus mnogo lepši. I obavezno stavljam bilo koju vrstu slanog masnog sira. Ovaj put je to feta i nju ću malo da ispasiram. Stavila sam 250 grama, ovo je pakovanje od 500. Isto to ću da uradim i sa ovim svežim sirom. Njega ću također da stavim pola. Ovaj sveži sir obično nije tako ukusan kao ovi masniji. I onda ga mešam. Pošto mi je feta sir dovoljno slan, neću ovu kombinaciju soliti. Obavezno ću da sve ovo veže dodati jedno jaje. I narendat ću 100 grama tvrdog sira. I sad mešam sve zajedno. Kada se ovo sve poveže, nadev je gotov. Pripremite veliki pleh od revne i u njega stavite papir za pečenje. Ili ga samo podmažete. Pospete malo brašna na ravnu površinu. Uzmete ovaj prvi deo testa i njega razvlačite u pravugaonik na veličinu pleha. Najjednostavnije rješenje je da stavite pleh ispred sebe ovako ili po dužini kako vam je lakše i onda da razvlačite. Tako ćete znati koja vam je širina potrebna. Uvek idete ovako malo levo-desno, tu malo pritisnete, a ove rubove ostavite malo deblje. I onda od sredine prema gore i od sredine prema dole, opet od sredine prema gore, od sredine prema dole i napravite pravugaonik. Sve to još malo popravite rukom. Možete testo i da okrenete kako bi vam se ravnomernije razvlačilo, zato što uvek se više razvlači gornji deo testa. I sad bi to bilo to. Namotate ovako na oklagiju lagano, povučete pleh i sa oklagije samo spustite. Opla. Ukrojite lepo u vaš pleh. Za ovo testo vam treba veliki pleh od rerne od 60 cm. Mislim rerna 60 cm, ne pleh. Pleh je od 40. Za one sa manjim rernama ili manja mera testa ili iz 2 puta. Kada ovo testo lepo namestimo, stavljamo nadev. Nadevo možete da stavite manje ukoliko se odlučite da ovo napravite kao mini pecivo. Da sečete manje oblike, onda možete da stavite i malo manje nadeva ako se plašite da će da vam curi. Ali ako dodate jaje i ovaj tvrdi sir, onda neće cureti. Mažem skroz do ivica. Ostavit ću jedan mali tanki rub da mogu tu malo samo da pritisnem testo da se zalepi. To bi bilo to. I sad sklonite naravno. Na redu je drugi deo testa. Pogledajte vi kako je to mekano, čak naraslo i u frižideru.
ali ne možete da ostavite u frižideru i da sutra pečete. Kod ovakvih kiselih testa koja su jako mekana, ona jako brzo i rastu, pa nije moguće sutradan da se peku zato što prekisnu. Opet namotate na okladiju. Ovo sam testo nešto veće razvukla, ali ništa ne brinite, to se sve ukroji. I evo, poravnato je. Ostalo je još da isječemo. Preporučujem ovakvu jednu spravu da kupite. Ona je i za sečenje i deljenje testa, posle za brisanje stola za sve. Naravno, ovaj deo mora bude mnogo čvrst. Kod Kineza skuplja verzija. I sad ću ja da sečem ovako u trougao, jer meni ovako odgovara, zgodno je za poneti, deca me ovako najviše vole. Kad ih sečem, pokrijem najlonom, stavim najlon, stavim krpu i ostavim da stoji 20 do 30 minuta. Testo nam je odstajalo i naraslo. Jedno žumance mutimo sa jednom kašikom mleka i sad ovako kada se oni fino sjedine, premazujemo testo. Po završetku posipam sve susamom. Uključujem rernu da se zagreje na 200 stepeni, a za to vreme ostavim testo da još malo naraste. Rerna se zagrela, nosim pecivo da se peče. Pecivo se ispeklo, vreme pečenja je 30 minuta, a može da zavisi od vaše rerne. Kada se ispeče, umutite malo ovaj maslac ovako i premažete. Pošto završite, ostavite da se prohladi pa poslužite. Ovo su ona peciva koje jedva čekam da vam pokažem kako izgledaju, a moji ukućani jedva čekaju da probaju. Ovi mlađi, oni to konzumiraju uz šunku ili kulen, dok baba, ona to obavezno uz jogurt. Prijetno!